Jebi ga. Na vrh stavi. Ne mogu više na vrh, ne mogu svezati ovdje, znaš. Da, ali moramo ostalo. O, sad ne moram ni noći tamo. Rade. Ajde to. Fino ću malo namačkat. Boš dobro sam stavio. Gurni u vatru. S ove strane stavi. Bolje u vatru gurni. Neće, oni će me uzeti toga. Jebeš tu malo, to će izgoriti. Neka. Žali Bože ovoga, Uzla mi bolje je, u vatru stavi. Zjebat ćeš se. Starija usta. Biće ono... Vidi stavi u vatru. Evo sad fika, aj pušti. Aj gori ne. Ima drveta. Kojim će bojama ova vreći? Ko to je bacio? Još mora. Još malo, Ne mora. još malo, još malo. Šta ste snimali? Sad gledaj ovo što će biti, makni se malo. Dosta tiho, dosta, ajde. Evo, počelo je kapljati. Sad slušaj ovo. Nemoj jebat. Čekaj dok malo nagori još. Ko špecin me vidiš. Udmite se. Digni. Dvije sise imaju. Je to neka kiša počinje padat trnu ptica posrana? Ima još ovo, a tu ima meso. Tako, vidiš mi stavi buši u zid. Ajde u poli. Živi ponovo. Izgleda kao neki... Koliko dobro. Francuska, zašto? Ja ispodržim, stavać da odmah sve skupo. Zalastor. Banana neka, vatra ne znam. Stavać, ali sam palio, ako je držim. Namotaj. Namotaj staklo. Gledam, čudno pada. Šta? Zašto ne? Dešava, Puša buha. Kako brutalno pada. Čarambija si. Stavio samo ovo. Kak se natopilo govnima, ta baklja.